Bog je dao sve biljke, Bog je stvorio marihuanu i sve što je Bog stvorio dobro. Dobro je za nešto, tako i marihuana dobra za nešto, ali je ona dosta, ja bih rekao, krivo prezentirana biljka. Znači, pokušava se prikazati nju isključivo u kontekstu nekakve rekreativne zanimacije, a ona ima puno, puno širi i dublji značaj i naravno smatram da bi trebala biti legalna.